Mužilo i užilo smo. Da, užilo smo. To bilo je. Užilo smo, užilo smo, užilo smo, užilo smo. Što mi nismo bili inače uživo, uživo. Kaj, užilo smo. Dobro, kontam. Šta je ovo, dva debila igraju, igraju WoW, a stika mi od Fortnite. What the fuck? Kako si ti bio mes? Ne znam šta je ovo, gleda jedan korisnik. Isti šta on igra. Stream previše kasno. Jebi ga. Lajkuj tamo, ajde, subscribe. Ajde, cavuljo. Ju, Nikola, jesti slana kose. Ono je... A, jel Đorđe u redu sam djeci? Jeli Viko, Đorđe u redu? Nikola. Nikola. Puški imam brata debila. Koliko? Puški imam brata debila. E, ali najveća fora, igramo WoW, igramo WoW, slika Fortnite. Inteligencija iznad. Nisam ja kriv, nisam ja kriv. To je moja šauba. Kako si vidi stream, pogledaj. Ne ma konju. Jeli debilčino. Gira, znaš da si ja ovako? Pa ima, buraz, jes ti odšao, vidi ovo. Aj pogledaj na map gdje sam ja. Ono, ti si u tri lijepo. Mogu ja dođu od tebi. Pogledaj na stream, pogledaj na stream. Ja ću otvorim mapu, samo da vidim što sam. A ne, ne moga, ne moga uđi na stream, sve najgore. Zašto? Što da ja palim, što sam ja onda upalio stream? Pa da mi je najci. Pa upalio za... Tam. Mačko, čačko bite ja, pa sam to već prošao. Mečko, pičko, čečko, vidi mama. Aj ti skontaj, buraz, ja ne... Boške! Reš sam ja jedan zadatak, ostao mi još jedan, a sad šta je taj jedan i Bog jedini zna. Dalje gore se penjimo. Gledaj se na ovo, kad ubijem, neća je. Buraz, ja odo... Moga dođi do tebe. Ne. Ti možeš, ali šta ćeš mi? Da ti je bijem. Jedva čekam da stignem 20. level. To je još 11 levela. Ti si koji? Drugi, treći, a? Treći. Bravo, majstor. Trebam ući u pećinu. A, vav. Kako ja da prođem pored svih onih. Aj,
sam trebam proći pola države. Šumat. Jel Đorđe u redu, što mi kaže? Nije na nekim drogama, nije. Jebim ti koliki sojevi lava. Čekaj Nikola, moram da idem. Čekaj, sve ću vrati. Ne igram ja ovo zbog svijera, zbog boškite. Izrogovati, brate, kogova liga iđi na tebe.
Ko je lik? Ko je lik liđi na vidru? Liđi? Ne. Gidra, liđi. Aj pokaži Gidru i glava, aj daj. Kaži. Vidi njemu nokte, vidi. On ko peder. Lepotice. Nikola. Znači, tjera. Alo. Ha. Boške, ajm sam ti nešto objas. Ajde, gdje si ti? A, u, gdje si ti otišao? O, pećinu si, ja. Jesi u pećinu? Jesam. Treba da ubiješ pauka onog, jel? Aha, rokam paukove. Jel pauka ili ne? Ne, ja. Paukove. Treba da im uzimaš nešto. Neki silk, yep. Jel to se zove tako silk baš? Nemam pojma. Sam je ovo lepotice. Skače ti tjela. Alu, alu. Njome vjena. Lepotice. Pa ko dođe živ ovdje, bato? Skače ti tjela. Ha, dva, kura ću ja dođe živ. Skar, nikad, bata. A joj, po ono mjesto malo prije sam poginuo. Mislim, izginuo. Kad me napadne 4 lika. Nemoj, molim te. Nemoj, molim te, ne prilazi. Dobre, ja. Kurva, ima momka. Ovdje ima momka. Ružna, ima momčilar, gore. Puć me to na momka. Ja mislim ovaj pored mene umro, a da, ja mi je baš. Eje. Mogu da mu pobegnem. A kako, vrati mi? Neću da rešim zadatak, gdje mi lupi. Ne, bre, se mučim da rešavam zadatak, zašto? Ne, bre. Ovo je neki zeban. Uđi u stream. U Boške, pušim ja kurac ovdje. Zašto nećeš da uđeš u stream, pičko? Jadi govna, bato. A, pičko, zašto izuđeš u stream? Deba, pust me, konjo! Ovako ti crkviš. Gle, dvojica, sisa. Gotve, rip. Trojica, četvorca. Popušća, kurac. Petorca. Šestorca. Popušća, kurac, moj bila. Nisi dead? Bra, svaka čast, tako ti je. Ja. Junački, pičko, junački. Aj, se dramo ovak. Probam, imam moć da mogu da budem nevidljiv. A sad samo da vidim kako to funkcioniš. Šta je to? Jesam ja to iskoristio? Sad. Damo, da se vratim u život. Sad, vidiš, ovaj zadatak ću da ostavim kad ti budeš živ. Da mi ovaj zadatak lepo rešimo dvojica. Ali tako? Koji je zadatak? Ovo je štio ga. Raven, Cloud, Talisman i bla. Moram onjete ni toponet da dođem nazvati igra. Nauči Đorđe da igra Warcraft. Gova. Možeš pogledati. Možeš, tu ti si umro. To jest, tu je te spawnalo na groblje. Imaš anđela, desni klik na njega i možeš da ga pitaš da te respawna. Tu. Aha, evo ga neki lik. Aha, evo ga još neki lik. A neki Srbin da je mamu jedan. Piot... Rube. Žalo, Burac, ja već tamo u blizinu nog. Hi. Ih, ne. Hi. Lepotice. Skoču li ti cura. Alo. Ono. Bez ovog zadatka mogu se kladim da sad neću moći da uzmem drugi zadatke. Eto, mogu se kladim. U šta god hoćeš da nećemo da uzmem zbog ovog jebenog zadatka, aj pauk sad će na metru. Stavi jedan se pauk u mrežu.
Raven Clav, talisman. Ani, level 80, Raid Goemba. Jel govne. Ja ću opet umriti, laj. Kima, Kima se zove, brate. Ima jedan dečko ko čale to zove Kima. Ovo se zove zadatak. Ako nemam zadatak, ja ću ono da te čekam ovdje dok ti dođeš da uzmeš taj zadatak pa idemo zajedno. Jer ono, realno, ja ne znam šta da radim. A da rešim taj zadatak ne mogu. Ovo imam drugi, imam drugi. Bože, dođi mi sad odmah na tebe. Ali burac imamo ovu još. Ajmo Nikola. Šta ajmo? Ovo je daleko, bate moj. Armor, Spencer. Okej. Okay. Ah, a igram ja večer, kasnije oko 6. Pa šta sad nećeš? Đorđe te tera da... Ma hoće Đorđe igra. A šta si igrao, brate mili, ni sad vreme? A ja bi ga, šta, aj. A samo što si seo, daj pusti ga, aj. Nik te, aj. U pola četiri odi, sjedi još pola sata. Neće, Đorđe, hoće kao da igra. Đorđe, aj nemoj. Evo možda da ne serim, prekidaj. Kaže ti, Đorđe, da ne seriš. A Đorđe ne seri ti, brate, ostaje da igra još 15. A o, buraz, koga je na drogama? Ja ti za mene, ko, da čekam marihvanu. Daj mu slušalicu da me čuje. Aj, evo. Ajde, gas. Gde hoće ljudi? Šta je Boške? Aj, ostavi ga još 15 minuta, molim te. Još 15 minuta. Evo, sad je 3-2, ostavi ga do 3:17. Ne mogu, počinjem turnir u Zoli. Ajde, ser mi je. Ne ser, nema pitaj Gidre. Ajde, ne ser. Sad da zovem Gidru, ako nema turnir, pička si. Pička si. Pa jesi. A šta ćeš da zoveš u turnir? Kurac. Au, kršna stvar. Ono od 20. mjesta ti će da budeš 40. Jebi ga. Ostavi ga 15 minuta, ajde, onako ništa nećeš da svojiš. Znaš i sam. Već je on otišao. Ja, gledaj ga kad je već je on otišao. Ajde. Sjedi da pričam malo. Zovem Gidru, igramo tu, ne baš nemoj zabaviti. A da uđem i ja da igram s vama. Ti da igraš. Što? A ti da igraš? Igraš bolje od mene, hoćeš da kažeš. Nisi... Da! Jesi kurac bolje od mene. Može jedan na jedan da igramo, da to dere malo. S kojom hoćeš puškom? Hoćeš? Ladno, li voli.
Velika! Ne znam koliko velika. Nema. Pa imaš grlo. Pa imaš grlo. E, nađi grlo i napravit ću ti. What brings you here? This is a world fader belt. Evo 5 minuta i snalazim. Ishnu Allah. Убил.
Noću smo slušni, imaš jedno kako naš. I am honored. Del Madras.